Jedan od nastupa Đuskovizije, koje se održalo u subotu, pobednički nastup Miljane Kulić i Daniela Višića je privukao pažnju medija, ali i gledaoca. Neki su zgroženi, a neki ipak opravdavaju ponašanje Kulićeve na sceni kao šou. Miljana je nastupala u vešu, te se polivala mlekom i bacala po bini. Oglasila se i njena majka Marija Kulić, koja je morala da napusti zadrugu zbog zdravstvenog stanja. Marija je bila kratka i vidno razočarana ćerkinim ponašanjem u njenom odsustvu. Šta da kažem, katastrofa, rekla je oštro Marija. Vidno razočarana nije želela mnogo da komentariše ponašanje svoje ćerke, kao ni njenu vezu sa Danielom, ali je rekla da već zna šta će reći kada je bude videla. Naravno da znam, gledat ćete to svi, rekla je Miljanina majka.